danas bi trebalo da pripremamo palačinke sa mlevenim mesom. Međutim, ja hoću vama da pokažem da možete da budete i vi malo kreativniji. A to je, umesto palačinki, tortilje. Pa da krenemo. Sitno seckani crni luk. Na zagrejan tiganj. Malo ulja. Imam i pečurke. Možete slobodno. Jelo će vam samo biti još ukusnije. Mleveno meso potapamo u vodu da bi ga razbili. So, biber i majčina dušica. Ja obožavam majčinu dušicu, tako da zato je mesto ovde. Vi možete i origano. Ma, volim ja i beli luk. Da, da. Ovo ćemo da pržimo dok nam ne ispari sva tečnost. Još malo soli. Zato morate uvek da probate. Fil za tortilje, gotov. Ostavit ćemo malo da se prohladi. A za to vreme napravit ćemo preliv. Ovo je već, da kažemo, neka klasika. Kada spremamo nešto što ide u rernu, mleko, jaja, pavlaka, to su te neke kombinacije. Ali ovde ćemo dodati i kačkavalj. Zato je najbolje žicom uvek ovo da radite. Jer ako je ne razbijete dobro, onako će da se vide kao neke gromuljice i onda prvo vizuelno nije to baš lepo. Još malo majčine dušice u jaja. Ovaj preliv, odnosno royal masa, treba da mi bude malo ređa u odnosu na dosadašnje royal mase koje sam pravio, iz razloga što tortilje nisu termički obrađene i suve su. Upiće mnogo tečnosti. Zato mi je potreban tečni preliv. Narendat ćemo kačkavalj. Gauda je najbolja. Ovo je baš bogato sa filom. Od viška ovde glava boleti neće. Može još kačkavalja preko. I sad ćemo to da umotamo. Motamo kao sarmu, na primjer, neku malo veću. Kako je sočno, vidi, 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 vidi. To je to. Njamić, njamić. Samo budite malo pažljivi, jer hoće tortilje nekad i da puknu. Ali samo je poenta da dođu do vatrostalne činije. Sad mogu da pucaju do prekšutra. Sve će da ostane tu. Dobro.
sad prelijemo sa royal masom. Probušit ćemo viljuškom kako bi masa prodrla skroz u tortilju i jednostavno da nam poveže naš fil sa mesom. Ide uredno. I u rernu, pa 20-25 minuta na 200 stepeni. Pogledaj. Pa ovo je fantastično. Kakav kraljevski obrok. Preko ovoga samo još malo kačkavalja. Gratinirane tortilje punjene mlevenim mesom i šampinjonima su gotove. Fenomenalno mirišu, prelepo izgledaju. Pišite mi i kažite mi kako je vama uspelo. Vidimo se.